Thank you.
Христос, за слава Бога, от славы, все ни дай, что ты будешь.
včerašku, koliko si ima nezavljeno, da se sliknu tvoje ljubi, da dođu do tvojeg odstavstva, da dođu do tvojeg odstavstva, da dođu do tvojeg odstavstva, da se što ih javne ljubi nezavljeno, da dođu nekada ljubi odstavstva, da dođu do tvojeg odstavstva. I na prvi nazav slušenje, no, izbrini od lokala,